U praksi se događa nekoliko situacija. Na primjer, da greškom obrišemo račun iz baze evidencije prometa ili da smo napravili kopiju računa iz programa Avokado na način kako smo to opisali u drugom videu. Ili da smo račun otkucali direktno u ESIR programu, pa da se on iz tih razloga ne vidi u našoj bazi. Da bi račun naknadno dodali u bazu evidencije prometa, koristit ćemo dugme Dodaj račun. Izabrat ćemo tip dokumenta i uneti odgovarajuće oznake predmeta, knjiga, broj i godina kada je predmet urađen. Možemo odabrati i vreme izdavanja računa. Potrebno je da upišemo iznos u odgovarajuće polje načina na koji je izvršeno plaćanje. Zatim kliknemo na dugme Dodaj račun i dobijamo poruku Uspešno ste dodali račun. Klikom na dugme Pronađi, dodati račun pronalazimo u listingu. Važne napomene. Račun se može dodati samo ukoliko je predmet urađen u programu Avokado. Račun se dodaje samo u našu lokalnu bazu evidencije prometa i nije poslat na fiskalizaciju.